Metal centar Čupo, stovarište metalne robe i gvožđara. Sada na novoj lokaciji Žive Jovanovića 50. U ponudi imamo cevi, profile, lim, čelik, aluminijum, kovane elemente, veliki izbor šrafovske robe, farbe, brave, rezne i brusne ploče, burgije, elektrode, ručne alate, lance, šarke. Sve iz našeg prodajnog programa možete kupiti po najpovoljnijim cenama uz besplatnu dostavu. Telefon za informacije i porudžbine 061-22-45-004. Metal centar Čupo. Poslednje nedelje u maju u Vršcu promenljiva oblačno, nestabilno sa čestim prolaznim naoblačenjima u vidu pljuskova praćenim grmljinom. Danas je i nešto svežije nego što je to bilo juče. Duvat će slab promenljiv, uglavnom istočni i severoistočni vetar. Jutro se je izmereno 14 stepeni, relativna važnost vazduha je iznosila 94%, pritisak je 1004 milibara i duvao je istočni i jugoistočni vetar koji će preći u severni, severoistočni i istočni i severoistočni. U toku dana samo 23 stepena. Danas severa padne negde oko 5 litara po metru kvadratu. U noći između 28. i 29. maja pretežna oblačnost sa temperaturom od oko 16 stepeni. I sutra bez bitnije promene vremena, u toku prepodneva promenljiva oblačnost sa sunčanim intervalima, posle podne pljuskovi praćeni grmljinom treba da padne negde oko 5 litara po metru kvadratnom. Minimalna temperatura oko 14 stepeni, u toku dana oko 25 stepeni. Ja mislim da mi vremensku prognozu više ne trebamo ni da snimamo. Svaki dan isto pričamo. Pa možemo... Da nemamo ove druge teme. Možemo mi ovako cele nedelje, šta nam fali. Danas snimimo i puštamo jednu tistu. Tako bi trebalo da pravilo bude. Neki put ima to više oblaka, neki put manje oblaka. Pre podne malo zezo, popodne je isto. Klasični pljuskovi. Da, nastavlja se ovaj nestabilni period. Jeste, nastavlja se dalje i ja ga ne vidim gde mu kraj. Tako da, eto, mogu samo tako lepo da im kažem i da kažem gledalcima da ih baš lepo obradujem. Ko se nije navikao do sada, šta da mu radim, to mu i naredni dan. Tako. Da, osetljive osobe kao i hronični bolesnici takođe imaju problema ovih dana. Evo da nabrojim sve ono što je karakteristično za današnji dan. Kardiovaskularni, osobe koje imaju respiratorne probleme, posebno asmatičari, tu su i osobe koje su nervno labilne, od meteoropatskih reakcija, reumatski bolovi i poremeće sna. Ova godina je baš nešto sa vlagom. Tako nam je zima bila, evo i sad i proleće sa visokom vlagom. Neće leta da nam bude tako. Nastavlja se, nažalost, period, razlog je velika anticiklona nad Severnom Evropom, pa se ciklone spuštaju direktno na nas. Nam uglavnom dolazi sa severa istoka ti oblačni sistemi. Da li je i u Evropi taj neki ciklon koji... Slično je sve. Na severu Evrope je i toplo i tamo su temperature iznad 20 stepeni. U Švedskoj, konkretno u Norveškoj, imamo temperature i do 28 stepeni, što nije baš uobičajeno za nešto. Da kažemo isto, i u Rusiji su velike temperature, na Uralu su temperature gotovo tropske, to može se slobodno da kažem. Cirkuliše taj vreli vazduh svuda u celom svetu, sve američke države takođe gore i one su... temperature su i visoke, čak i u Kanadi su temperature na nekim mestima iznad 30 stepeni. Da. A kaži mi, kad je u pitanju nedelja pred nama, kako će da izgleda? Šta su objavile vršačke vesti? Nema nekih bitnih promjena što se vremenskih prilika tiče. Uglavnom prepodne lepo, sunčano ili malo više oblaka, a posle podne pljuskovi praćeni grmljivinom, ujutru oko 15, u toku dana oko 25 stepeni. Možda malo idućeg vikenda više vidimo sunce, a i temperatura će biti bliža 30 stepeni. Dakle, više oblaka tokom ove nedelje nego sunce? Uglavnom. Koja nam predstoji, da. Tako da ostaje, znači, temperatura takva kakva jeste, a jedino će možda
idućeg vikenda da bude nešto mnogo bolje vreme sa više sunca, a manje uslova za pljuskove praćenih grmina. Da, a kad je ovakvo vreme ima puno komaraca i krpelja? Ne, ne samo komaraca, krpelja, svih vrsta insekata, za njih je ovo stiglo raj, em je velika vlaga, uživaju mnogi insekti preko vazduha dobijaju određenu količinu vlage, tako da njima za njih ovo savršeno vreme, naročito za sad će da počne da krenu ovi naši komarci da nas napadaju što više, naročito ženski deo komaraca, tako da muški su oni su fini. Da, pa imamo jedno obaveštenje iz 2. oktobra da je u toku redovan monitoring krpelja i larvi komaraca i na osnovu toga biće sprovedeno njihovo suzbijanje. Suzbijanje će se vršiti na vodenim površinama u urbanim delovima Vršca i Pavliša biološkim preparatom koji nije opasan za živi svet i tretiranje će trajati do kraja avgusta. Što se tiče krpelja, monitoring će biti na zelenim površinama u gradu, a suzbijanje će se obavljati do kraja maja i u junu biološkim preparatom u dozi koja ne predstavlja opasnost za ljude, životinje, pčele i drugi živi svet. Jeste, i tako i treba, monitoring je potreban, naročito za ove krpelje, jer oni znaju da prenose i tešku lajmsku bolest, a što se tiče komaraca, oni su više dosadni, što su, nekima čak i smetaju, prave velike probleme, naročito za decu i tako da... To su one blande velike. Jeste. Uglavnom koristite one preparate koji se preporučuju da se koriste protiv komaraca. Za sada još uvek da kucam ne mogu da nigde. Ne moram još da koristim one aparat. Samo da ti kažem da ih na bregu baš ima. Eto vidiš, znači više vole breg nego donji kraj. Možda ovde nešto je rađeno protiv njih pa im se nešto ne sviđa, ali dobro, nećemo sad više o tome, ali da kažemo da je ovo jeste početak tretiranja njih, ali sad je i veliki problem jer vremenske prilike ne dozvoljavaju aerotretiranje, nego samo tretiranje sa zemlje. I 28. maj, kako izgleda? Pa danas bi trebalo da bude od 15 do 25 stepeni. 1991. godine je opet bila prava jesen, padala je kiša ceo dan. Bilo je samo od 7 do samo 11 stepeni, a 2008. po treći put izmerena je temperatura najviše u maju mesecu 34 stepena.